Ove, ono što je aktualno ovih dana, odnosno početkom školske godine, tokom septembra, jesu konkursi za učeničke stipendije i početkom meseca konkursi za smeštaj brucoša u studentske domove. I ovako, ja bih vam kratko izdao neke podatke koji su bitni za građane i za slušalce i gledalce, kako već kažete. Od 1. septembra krenuo je konkurs za smeštaj, studenta u studentske domove. Od 1. do 15. septembra smeštaj traže studenti brucoši, studenti prve godine studija, a od 16. septembra do 31. oktobra studenti ostalih godina studija i za drugi i treći stepen studija do 7. novembra. Šta je tu bitno reći? Bitno je reći da se u konkursnom roku mora da preda dokumentacija i bitno je reći da što pre trebaju ljudi da se jave u gradsku upravu kancelarija 52 radi dobijanja podataka šta je potrebno da bi se dobilo uverenje radi konkurisanja za smeštaj u dom. To je ono što je osnovno, u detalje neke ne bi ulazio. Nešto što je isto tako aktualno u septembru mesecu, to su učeničke stipendije za srednjoškolce, kako ih zovu. To su stipendije za odlične učenike koji su postigli uspeh u 5., 6., 7. i 8. razredu, kada je u pitanju prva godina srednjoškole, osnovne škole ili za drugi, treći, četvrti razred, uspehe koje su postigli u prethodnom razredu sa najmanjom ocenom 4,50 pa najviše. Znači, što je veća prosečna ocena, to je uspeh, automatski i veća mogućnost je za dobijanje te učeničke stipendije. Rok za podnošenje zahteva je 1.9. do 30.9. Potrebna dokumentacija za pribavljanje, to jest za konkurisanje, može se dobiti takođe u gradskoj upravi od kancelarije 52 i uz nju je potreban obrazac koji će se nabaviti ovde u našu Pirotu u knjižari ispod grada socijalnog osiguranja. Koliki je iznos učeničkih stipendija ove godine? Do sada je iznos učeničkih stipendija bio oko 4.500. Koliko će biti sada, to zavisi od statističkog podatka i odluke Ministarstva prosvete o veličini, to je visini davanja. Nešto što dolazi kasnije sa protokom vremena su studentski krediti i stipendije. U njima treba reći da je rok za podnošenje zahteva od 1. do 31. oktobra svake godine. Napomenuo bih da studenti koji hoće da podnesu zahteve studentskih kredita, podnosili su zahteve za studentski dom, ne trebaju nikakve dokumenta da prikupe ili nova, dovoljno je samo da se jave u ovu gradsku upravu i da kažu da su već konkurisali za dom ako ih ja već ne prepoznam. Dokumentacija će se spojiti i neće tražiti druga dokumenta, niti će bilo šta drugo pribavljati, osim obrasca za studentski kredit i stipendije. Još jednu informaciju da bih dao građanstvu, to je da sve ono što interesuje studente, učenike i njihove roditelje, bilo koja vrsta informacije mogu je dobiti ovde u gradskoj upravi, kancelarija 52, i najbolje bi bilo da se upravo ovde obrate, da ne bi dolazilo do pogrešnih i netačnih interpretacija i učenika i studenta i samih roditelja što se tiče konkurisanja i ostvarivanja prava. Da li ste zadovoljni ovim što, kako gradska uprava servisira te u stvari obaveze prema roditeljima, odnosno prema učenicima? Da vam kažem nešto, ja se trudim da što je moguće više roditeljima i studentima pružim što je moguće više informacija, da bude praktično istrojeno odelenje Ministarstva prosvete, to jest fakulteta koji raspisuju te konkurse.
pripremam sve obrasce i obaveštenja, evo možete da vidite tu, kad ćemo obaveštenja o tome u kom roku, kada, kako, na koji način mogu ostvariti. Drugo, roditelji i studenti dobiju obaveštenje praktično o tome šta treba pribaviti, gde, na kom mestu da se jave ili na koji način da to ostvari. Da li su zadovoljni, to roditelji najbolje znaju. Ja pokušavam da budem sa njima, ono što se kaže, najbliži, da im pružim najtačniju informaciju o onome što njima treba. Ja sprovodim konkurs, ali ne donosim ni odluke, ni tome kako će biti i šta će biti. Ima određene izmene koje su ove godine od 1.6. stupile na snagu. Mi smo to i promenili i primenjujemo praktično prvog dana konkursa. Da li da vam kažem da smo umjesto od 1. septembra krenuli već od 20. augusta da radimo sa studentima, da bi mogli na vreme da pripreme dokumentaciju i da praktično krenemo sa tim. Mislim da je to jedna od tih briga što se tiče i učenika i studenta. Preporučio bih roditeljima da imamo ove godine konkurs za učenike i studente, to je učeničke studentske stipendije za izuzetne talente, to je nadarene učenike. Pa ako ih tako nešto interesuje, mogu da se jave ovde. Specifičan je konkurs, da li mi pričali o tome, o detaljima, neka se jave, postoje obaveštenja, postoje ja ovde, da im dam sve bliže informacije. Evo, na kraju da ih pozovem, neka dođe da mi se ovesti. Upravo je to ono što želimo mi sada da kažemo, koji su rokovi, a za sve ostale informacije, za sve bliže informacije da se obrate vama, jer i onako tu treba da dođu po potrebnu upravo dokumentaciju. Upravo tako, ne samo to, nego treba posavetovati ljude da neke stvari prikupljaju, da neke stvari ne prikupljaju, jer ima stvari koje su već ljudi predavali, da ne bi išli, da ne bi trošili vreme bez razloga. Mogu da dobiju informaciju šta treba prikupiti, šta ne treba prikupiti i da na takav način kratim put za bilo kakvu mogućnost ostvarivanja svojih prava.